da čujemo tajanstvenu osobu u žiriju. Tajanstvena osoba, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, mislim da bi mi pre odgovaralo da budem zabezeknuta osoba, jer ovo moje prvo pojavljivanje u nekom televizijskom studiju gde ovako sede prvaci pevanja i sviranja harmonike i ovakva publika, da ne pričam o voditeljima, ja stvarno moram da se zahvalim direktoru svega ovoga, gospodinu Popadiću, koji mi je omogućio da dođemo u Beograd i da učestvujem. Slušaj ti, tajanstveni. Nije te zvao Popadić, neko te zvao Popović. Izgleda ću ja da imam više problema s tajanstvenim nego žiri ovde. Vidjet ćemo šta će biti. Vojo, vidimo se. Izvinjavam se. Izvinjavam se. To je bio lapsus oculus. Svijetu da čujemo tajanstvenog koji je dao da. Čim se mlada dama pojavila, ja sam odmah tresnuo po da, jer mislim da je to vrlo lepa devojka i da uopšte nije važno kako peva. Sve što joj je rekla blagonaklona gospođa Karleuša, to je sve tačno. Ali o tome sam razmišljao kasnije. Prvi instinkt mi je bio da udarim da. I želim joj mnogo uspeha, bez obzira da li pevala ili se samo pojavljivala. Tajanstveni, pošto si ti vrlo validan član žirija. Kako, invalidan? Ne, nisi invalidan, nego si validan. Znači, imaš mnogo znanja. Kako je ona pevala? Daj malo i tu kreni. Čekajte, vas dvojica se ne poznajete. Ja ne bih mogao baš da se svrstam u stručnjake, bez obzira što sam bio u literarnoj sekciji u gimnaziji i nešto malo komponovao, imam neke demo snimke. Mogu da se pohvalim posle ovim zvezdama, ali tačno je da je mlada, lepa dama bila skoro sve vreme pored ovih pesama. Mislim, intonativno. Pored. Uzgredju je bila pesma, ona je bila za sebe i malo je stidljiva u tako u tom pevanju. Dobro. Kandidatkinja je u prvoj pesmi imala izgubljenje, ali i tada, a naročito u drugoj pesmi, se čulo da ima originalan glas i da ima nerv u tome, u načinu kako peva, i da naravno mnogo puta tehnički neuslovi mogu da učine nekoga tako da možda i ispadne iz konkurencije. Ova kandidatkinja je za svaku konkurenciju. Dobro. Hvala vam od srca. Jelena? Imenom. Meni se sviđa. Tenastin, izvoli. Emanuel je lirski tenor, očigledno koliko se ja razumem. Tako je, lirski tenor. I kao lirski tenor, a takve možemo da čujemo širom Mediterana, od Maroka pa tamo preko Grčke, Izraela i tako dalje, do Bugarske koju ste pomenuli, on je potpuno originalan. I tako je. Ono što ste svi rekli, da bi njega od svih ovih dosadašnjih 13-14 pevača... Nismo svi rekli, tajanstvene, nismo svi rekli. Nekomu je dao i ne. Dobro, dakle, oni koji smatraju da je on originalan za razliku od svih ovih drugih, koje možemo da upoređujemo sa pevačima koji su u originalu pevali te pesme, ovaj čovek je za sada jedini takav kakav jeste, sa svim melizmima ili već, ako ćete da zovete te trilere ili lažno jodlovanje. I slažem se sa Marijom Šerifović da bi veći štos bio kada bi on korigovao učestalost tog jodla i kada bi se to pojavilo samo ponekad kao akcenat, kada ga slušalac ne očekuje. Odlično. Dobro, hvala ovaj tajanstveni. Vino crveno, venama mojim, svakom.
svaka me čaša ljubi kao usne njene. Nek se noćas umire, ja se ne bojim. Život mi ne treba, no živim bez te žene. Da čujemo, da čujemo tajanstveno. Tajanstveni misli da kandidat peva s lakoćom i ležerno, i što je pokazao u prvoj pesmi, da mu druga pesma, odnosno strofa druge pesme ne odgovara, i da bi trebao da bira repertoar u kojem će dolaziti više do tih legato fraza, gde može da, opušteno kao što već osjeća da može, da peva, i mislim da je i on jedan od onih koje ćemo poznati ukoliko bude snimio nešto pa se neko udostoji i pusti ga preko radija ili televizije. Dobro, tajanstveni. Da li neko od članova žirija možda može da nasluti ko je tajanstveni? Ajde, kaži. Ja ne mogu da naslutim ko je, ali se nam dovo neko ždaju u muzičkom smislu reči, to sam siguran. Tako da slušajući kako čovjek ili ona, pošto možeš da izmetopereš glas, može da komentariše i kako komentariše. Ne znam ime, ali mislim da je, nemam u glavi. Pokušavam sve vreme da se setim, ali mislim da je jako veliki studali neki producentina neka ili da. Kompozitor ili neki pevač, ali neko ko se jako dobro barata sa muzikom. Recimo, Jelena, možeš ti da... Pevač nije sigurno toliko, toliko staložan i nesujetan da pevač nije sigurno. Taj zna i da peva, jako je, mislim, predstavlja da je... Mislim da je producent u pitanju, ali da se ja sad... Ja mislim da pevač nije, pevači su jako sujetni. Mislim da je producent, kompozitor i aranžer. I da je pa sve, pa to. Iz tvoj kraja. Mislim da li ne mišta je Perica možda, eto, ja bi mogao... Ali neko staložen, neko sa lepom, pozitivnom, staloženom energijom. Da. A da uzmemo mi kuglu jednu, pa da ovde stavimo na sredove bine, pa da gledamo u kuglu. Ali verovatno iz te folk branše, tako da ja ne znam. Pa moguće. A ja vama kažem da je on otpeo više hitova nek što ste vi kafa popili. E, pa onda znači da ja ne pijem kafu, uopšte vam ti kažem prema to. Ni ja ne pijem kafu. I sam ne znam šta mi to još drži, da se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina, što razloga 300 ima. Dao sam glas zato što čovjek peva dobro, a to što se meni ne dopada taj način pevanja uopšte, ni kod jednog od desetak pevača koji tako već pevaju 25 godina ili više, to nije razlog da, ja ne mislim da ovaj mladić ima odličan bariton. Naravno da se sad tu događaju neke stvari kad skoči za oktavu više da bi zvučao kao neko od pomenutih Mitara Mirića ili već koga. U svakom slučaju on dobro peva. To je moje mišljenje. Hvala. Na slušanje bez ikakvih predrasuda.